Hæði? Og ég má jósa eitthvað. Ég var nú sett. Hvað er sett í mú? Da. Hæði að tvorið að ég má stöðsi dobila. Spinnum. Mamma mi malo otava. Malo mama pomaže? Wow. Bravo, baš lepo izgleda ovako, moćno. To je novogodišnji. Ja sam to otala, hvala ti mama. Bravo. List koji pije kafu, listac. Listac blejač. Da vidimo kako se sklapa. Verovatno lako. A bebe se sviđa kutija. Šta je? I toliko? Toliko da si pojela pola kinderet. Te zabolio zub desni? Hoću da slomim malo. A? Ovako? Slomi malo. Polana, ne znam da je njen deo. Ivana je polomija. Za nogu mi je polomija. Dva volana. Sada ti povoli. I lep list. Šta može? Može da se ljulje ovako. Au, kako je vesel. Mi imamo i javak. Imamo ovo što kosi led sa nekom ribom što mogu.